grana te zanima? Aj, ovdje. Ne, ovdje ovdje. Volite tu obvezu ranoga ujutru izvesti? A kako kad? 2-3 puta na dan. Ali ipak je obveza. I isto obaveza je velika. I dobro došla, jel tako? Stanu, ali dobro, možete, sve se može. Rambo moj lipi. Kao ono moje, nešti meni granu moju. Evo ja ću ti malo dalje stada, te ne smetam slučajno. Žao mi je, nije mi kamera baš pametna, sada ja nešto mogu zoomirat, nema neke velike tehničke mogućnosti, ali eto. YouTube je to i veseli nas kao uspomena.